Niko nije gledao, niko prvom poluvremenu dobro. Ovo je isto 2004. Bravo! On ga dao,
Bravo! Ajmo dalje! Dvanest. Nie.
je zabio. 6 puta. Hvala ti da te. Dajte još jedan. Ajde, Lokosi! Idemo dalje. Ali znaš kaj, ne znam, znaš šta ću ti reći, 2 puta je trebalo biti. Vani. Vani. Bravo, bravo, Kaj sad bilo?